Dobar dan svima i dobrodošli u još jednu poredu emisiju Drvljenje u okviru gradskog podcasta. Kada bi birao reči da najavim mog današnjeg gosta, a neka dva prideva koja bi se izdvojila bi bila vjerojatno mlad i perspektivan. E sad kad to stavite u kontekst nekoga ko je mojih ili približno mojih godina malo onako para uši i ne zvuči baš kako treba, ali opet ako govorimo o njegovoj profesiji, o tome šta on radi, čime se bavi i pogotovo na kom nivou se bavi time čime se bavi, onda su čini mi se ta dva prideva onako potpuno adekvatna. Moj današnji gost je trener, odnosno šef stručnog štaba i prvi trener košarkaškog kluba Vojvodina, Miloš Isakov Kovačević. Miloše, pre svega hvala ti na tome što si došao u Drvljenje i dobrodošao. Hvala na pozivu i hvala na ovako jednoj lepoj najavi. Pa ništa, eto, rekli smo trener košarkaškog kluba Vojvodina, neka to bude neki početak, proći ćemo mi kroz sve ostale, što se kaže, elemente nekog tvog i košarkaškog i ličnog razvoja i kako si došao do toga, ali ajde da pričamo malo o ovom aktualnom trenutku. Sezona je sad već, možemo reći, odmakla, jer ne možemo pričamo o samom početku, pet utakmica je već prošlo. Kako si zadovoljan, koliko su ambicije ostvarene i koje su uopšte ambicije Vojvodine u ovoj sezoni? Pa da, prošlo je sada pet kola već i već smo imali to neko duplo kolo u kojem smo imali mi tri vezana derbija, iskreno. Ova godina je dosta onako specifična, mislim da su već ljudi upoznati sa time i sa tom nekom stabilizacijom koja je najavljena još na leto kada su se u potpunosti promenule strukture u klubu gde je Željko Rebrača došao kao predsjednik kluba, gde nam je Mićo Radanović ostao na mestu direktora kluba i gde sam ja iz te neke pozicije pomoćnog trenera dobio šansu da se razvijam kao prvi trener u svom gradu. Situacija je izuzetno specifična zato što su zbog nagomilanih dugova ostali smo uskraćeni ove godine da možemo, da kažemo, neku veću količinu novca da upumpamo u roster. Prioritet je to neko domaćinsko poslovanje i da kažemo neki rebalans u svim tim dugovanjima koje bi mogli da rešimo ove godine, tako da bez obzira na veliku pomoć grada je finansijska neka injekcija za roster ove godine bila i jeste čak tri ili možda i više puta slabija nego prošle godine. Tako da smo mi napravili jedan roster koji je skroman, koji je u okviru, da kažemo, ja mislim najmanjih pet što se tiče ulaganja u ligi, ali smo napravili dobru selekciju igrača, dobra selekcija ljudi u stručnom štabu, svi smo jedinstveni, na jednom smo zajedničkom putu i cilju da ova godina bude neko postavljanje baza i neke postavljanje modela funkcionisanja kluba kako na terenu, tako i van njega. I sada, pošto ovako, ovo je sve formalno rečeno, neka ambicija za ovu godinu je ta da mi izgledamo najbolje što možemo, da budemo vredniji i da ovo bude neki kostur tima koji će sledeće godine uz veći budžet i da kažemo igrače sa većim pedigreom probati opet da se sledeće godine vrati u ABA 2 ligu u kojoj smo bili članovi prošle godine. Ali sada, trenutno, moje lične ambicije su uvek najviše moguće. Sad za koliko će to biti dovoljno, vidjet ćemo kako sezona bude odmeta. Kakvi su konkurenti, kako možeš da oceniš uopšte kvalitet lige i gde je Vojvodina negde po tvom mišljenju u svemu tome? Pa ove godine liga je izuzetno jaka. Znači, pojavio se jedan Metalac sa jednim velikim budžetom iza koga su stali ozbiljni ljudi. Zlatibor je, koji je prošle godine bio šampion i ABA 2 lige, regionalne lige, nažalost u baražu protiv Borca iz Čačka nije, da kažemo, valorizovao to učešće u ABA 1 ligi, je isto veliki budžet u pitanju. Spartak i Subotice, koje je pridošljica iz B lige, koji je isto dobro krenuo sezonu. U suštini, ova godina je možda najjači ikada otkad sam ja u KLS, a to je četvrta godina. Ali ono što je nama važno, mi ćemo probati da ostvarimo plasman u Superligu, da budemo u gornjoj polovini tabele i da tamo negde na proleće igramo sa, ako Bog da, Zvezdom i Partizanom u tom nekom doigravanju i da vratimo Zvezdu Partizan na Spence. Kad pričamo o potencijalnom učešću u Superligi, eto da pojasnimo ljudima koji možda nisu toliko iz sveta košarke, a koje eto svakako raduje neki možda povratak u bliskoj budućnosti Novog Sada i Vojvodine uopšte na neku košarkašku mapu, kakva je prohodnost ka Superligi Srbije iz košarkaške lige Srbije? Svake godine se to menja. Prvo su bile tri ekipe da idu, znači pa je pet iz ABA lige sa te tri odmah pravilo četvrtfinalne par. Pa je prošle godine, zato što se FNP kvalifikova u play-off ABA lige, koja je isto proširila broj ekipa koji ide u play-off, je taj broj podignut bio na šest, ukoliko se ne varam, pa smo onda tih šest prvoplasiranih iz KLS-a sa
sa dve najlošije plasirane, najslabije plasirane u ABA ligi činile te neke četvrtfinalne Pavlo Super lige, pa bi se kasnije svi priključili Partizanu, Zvezdi i FNP-u. Uh-huh. A ove godine, koliko ja imam informaciju, je da će ići svih osam, odnosno svih osam od 16 ekipa, da će gornja polovina tabele odmah da krene da razigrava i da ćemo se onda mi tamo priključiti ABA ligašima ovaj kasnije. Koliko je to uopšte opterećujući i komplikovano klubovima i uopšte ljudima koji rade u strukturama tih klubova, pa tako i tebi kao treneru, nekako imam utisak da je to u košarci možda izraženije nego u fudbalu, a u fudbalu je Bogu hvala isto izraženo u velikom procentu, da se ne znaju propozicije takmičenja iz godine u godinu. Znači se to menja bukvalno na nivou da se na početku sezone ne zna kako će se sezona završiti što se tiče pravila. Mislim, pa, koliko je vama teško da neki rad uopšte planirate u takvim okolnostima? Teško je, jako je teško. Iz razloga, ja tu uvek prvo gledam iz nekog, pošto sam imao tu slobodu da pravim tim ove godine. I onda sam ja u suštini radio posao i sportskog direktora, jer smo se tako dogovorili u klubu. I posebno sada vi treba sa igračima da dogovorite taj neki broj plata koji oni treba da imaju. I sada... Koliko će meseci da igraju? Koliko će meseci trajati? Da. Koji ćeš ti plasma napraviti? Posebno ukoliko nisi siguran da kažemo u kvalitet ekipe i u snagu rostera, ti ne možeš da znaš u suštini kakva će situacija biti. Ali to je dobro jer onda u suštini igrači imaju tu neku opciju plus dva meseca gde oni ukoliko ostvare neki plasman, to im je kao bonus. Znači bit će plaćen još dva meseca. Ali izuzetno je teško, izuzetno je nezahvalno praviti neke dugoročne planove kada je situacija takva. A mi smo sada u situaciji gde smo izašli s nekim petogodišnjim planom i da iz godine u godinu želimo da rastemo i da narastemo do tog nivoa ako Bog da i da vratimo Vojvodinu u regionalnu ligu ABA 1, što je posebno sada po ovim pravilima i propoziciji ABA 1 lige, pa skoro nemoguće, ali nije neizvodljivo. Da, pričali smo pre emisije nešto malo o tome, ali ajde da ono što se kaže za gledaoce, ponovimo tu priču, tek je prohodnost do ABA 1 izuzetno komplikovana, jer ako se ne varam, ispravi me ako grešim, malo čas ti mi rekao, znači potrebno je da ekipa koja osvoji KLS još dobije ekipu koja je najgore plasirana iz ABA lige, a da je srpski tim, ukoliko taj srpski tim nije bio poslednji, je li tako? Tako, da. Samo što ako je srpska ekipa osvoji ABA 2. Znači, da. Pošto si rekao KLS, pardon, ali nema veze, da. Prvo ide kroz KLS prohodnost u ABA 2 i onda kada si učesnik ABA 2 lige, ti kao pretendent iz zemlje Srbije moraš da budeš prvi i onda tamo da, ukoliko nije srpska ekipa bila poslednja, a takva je prilika da neće biti, verovatno nikada, ti razigravaš sa najslabije plasiranom ekipom srpskom u ABA 1 ligi. To će I onda imaš izuzetno jako dobru sezonu, izvini što te prekidam, znači napravio si sve kako treba i odeš u jedan košarkaški lupam Čačak, koji je grad koji živi za košarku i za taj klub i treba da ga dobiješ u jednom dvomeču, mislim, ne dvomeču, ali na dve dobijene. Na dve dobijene gde prednost domaćeg terena ima ABA ligaš i ti si u suštini, tebi cela sezona koja može da bude fantastična staje u ta neka dva meča, što nije problem. Ali si outsider u startu. A si outsider u startu. U svakom smislu si outsider u startu. Jer svaki srpski tim koji igra ABA 1 ligu je svestan da postoji šansa da, bez obzira na njihov plasman u toku godine, da moraju da odigraju za taj neki opstanak. Tako je, da budu najgori u tom nacionalnom ključu, tako, da ga tako nazvam. Tako je. I oni, prošle godine smo imali tu situaciju kad je Zlatibor iznenadio sve, osvojio ABA 2 ligu, ubedljivo, znači na onom turniru u Skoplju, i onda je lagano izgubio od Borca iz Čačka dve utakmice po 20 raza. Da, da. Lagano. Jer opet taj srpski tim je uglavnom na sredini tabele u ABA ligi. I tu postoji jedan Split koji prošle godine ima koliko? Mizeran broj pobjeda i on ostaje bezbrižan. Samo zato što je već broj srpskih ekipa u ABA 1 ligi na peti. I zato što ABA 2 nije osvojio klub iz Hrvatske koji bi igrao sa tim Splitom. Između ostalo, da. Ili ne, u tom slučaju jedino ne bi ni igrao, jel? Ako tako bi... je. Onda bi jedino ušao direktno. Tako, da stvarno za srpski tim da uđe u regionalnu ligu, odnosno u ABA 1 ligu je baš onako, mora da se pređe igrica što se kaže, a mislim da svaki tim koji to uspe da neće imati problem da iz godine u godinu opstaje u ABA 1 ligu. Sad ispadne, ovo mišljenje nije baš popularno, ali je verovatno nije ni daleko od neke istine, da je lakše ući u ABA 1 ukoliko se neki od postojećih klubova zbog
ne znam, neke svoje situacije, da kažem, raspadne ili tako prosto je. Centar ugasi, nedostatak tako sredstava, neka nedostatak političke podrške kakve god, nego na terenu izboriti tako učešće u tako u je. A ovih srpskih da. Pet timova su izuzetno jaki, stabilni. U svemu da. Stabilni. Eto, vi imate Zvezdu Partizan, mm. koje ne treba ni spominjati, imate FMP i Megu, koji su isto izuzetno jaki sistemi, i onda se tu kao, da kažemo, negde ostaje Borac Čačak koji svi mi vijamo, a koji je opet miljama ispred svih nas. Jasno, jasno. Ali dobro, ajde kad pričamo o tome, da je rekli smo već da je Čačak svakako i jeste košarkaški grad, kad pogledamo koja sve imena su došla iz tog grada u svetu košarka, ali ne možemo negde prenebregnuti činjenicu da je i Novi Sad u nekoj svojoj istoriji skorio ili daljoj imao elemente jednog ono košarkaškog grada i svoje blistave trenutke. Ja recimo, eto, pamtim taj period pre možda 20-ak godina kad je ono NIS upumpao prvi put yes. ozbiljnu lovu u Vojvodinu i ona generacija, ne znam, Gurović, Nemet, ko je tu bio, Vanja Plisnić, Kibu Stewart i tako dalje. Tako da ako pričamo o Novom Sadu kao nekom košarkaškom gradu, ja verujem da on sigurno to jeste i da je u tom smislu možda i neki uspavani džin, ono, negde kapiram. Apsolutno, da bi... mi se svi sećamo tog zelenog skakavca kad smo bili klinci i kad smo, to su neka naša, možda ne prva sećanja za košarku, ali vezano za košarku, ali najupečatljivija i nažalost je prošlo 20 godina od toga, ali mi kao Novi Sad, to si baš lepo rekao, uspavani džin. I mi svi zaista sanjamo da vratimo regionalnu ligu ovde. Imamo infrastrukturu, imamo taj Spence, imamo 500.000 stanovnika. Mislim da je sada grad isto, da mu je jako stalo da napravimo nešto. Evo sad je Željko Rebrača došao tu. Mislim da su ovo sve neki sitni koraci koji vode ka tom nekom ultimativnom cilju i meni je izuzetna čast što sam ja tu negde prepoznat da pokrenem celu tu priču što se tiče terena, a daće Bog da to sve ostalo isto i oko terena bude kako treba, jer mislim da Novi Sad zaslužuje kao drugi najveći grad u Srbiji i kao pola miliona stanovnika da ima ABA 1 ligaša i mislim da bi i u ABA ligi bilo u interesu da ima jedan Novi Sad sa jednom moćnom Vojvodinom opet u, da kažemo, u svom takmičenju. Da, ja stvarno verujem negde da bi u gradu od skoro pola miliona ljudi, ako bi se igrala ABA 1 liga i neki ljudi koji možda i ne navijaju ono za Vojvodinu kao svoj neki primarni klub, ali da bi možda bili čak i vlasnici sezonskih karata. Zašto sigurno ne bi neko došao da gleda ono regionalnu košarku u velikom Spensu? Na kraju krajeva sigurno mnogi klinci bi se opet... jel tako, podstakli da se bave košarkom. To je najvažnije. Pogotovo tebi koji si ponikao iz nekog grada sa mlađim kategorijama i koji dan danas dosta polažeš na tome, jel tako, mislim? Pa mislim, da bi dobili košarkaški centar u nekom gradu, mi moramo da imamo veliku bazu. Veliku bazu ćemo steći time što će taj sport da bude na najviše mogućem nivou i zaljubiti te klince. Mi smo imali situaciju da i protiv Burse, eto, Bursa je došla i dvorana malog Spensa je bila prepuna. I ono što je divno, bilo je prepuna mlade dece koji su opet došli u velikom broju. Dobro, bilo je tu, ajde, ruku na srce i nekih nekošarkaških stvari, mislim, i povod zbog kojih je utakmica organizovan, bilo je tu sigurno i prijatelja, jel, od pokojnog. Jeste, sigurno. Steve, ali u svakom slučaju sigurno verujem da je i taj košarkaški motiv bio. Jeste, kvalitetna ekipa, kvalitetan protivnik, isto kada se Steva je bio glavni razlog zbog čega je sve to i oformljeno bilo, ta cijelo organizovano, ali evo, mene sad zanima, sada, mi sad kad bi igrali ABA 1, ja sam ubeđen da bi Spence bio pun i na njenu Cibonu i na jedan Split, a za Zvezdu i Partizan to nećemo ni da pričamo. Pomenuo si Željka Rebraču, kakav je odnos s njim i kako ti se čini njegova posvećenost uopšte u ovoj novoj ulozi i da li misliš da je to onako zaista to i da čovjek ima zaista velike ambicije? Jest, znači pun pogoda. U svakom smislu te reči, jer svi Željka gledaju kao bivšeg košarkaša. Tako je. I u suštini, ali on je jedna, neverovatno koliko je pristupačan, koliko je skroman, koliko je dobar, došao je sa velikom energijom, došao je sa planom i sve što, da nije siguran, konsultuje se, znači kod njega nema sujete ni malo, to je danas izuzetno retko, znači sve što radimo, radimo zajedno i kada smo pravili tim, on je rekao, vidi, imamo toliko para, da li možeš da napraviš? Izvoli. Ja sam rekao, za toliko u tom momentu ne mogu da napravim, ništa. I on je rekao, pa dobro, koliko još treba? Ja sam rekao, evo, dodajmo još ne znam koliko. I onda on rekao, dobro, evo, imaš slobodu, napravi. I sve ide tako. Znači, ja
okrenem njegov broj. Svaki, on je svaki dan na treningu, on je s nama u sali, sjajan je. Znači, u svakom smislu te reči, saradnja sa njim je perfektna, ima ogromno igračko iskustvo, ima ogromnu energiju i ima ogromnu želju da sve ovo čemu mi vratimo da se ostvari. Pa ako ništa drugo, bar u teoriji iz tog igračkog ugla zna kako jedna ozbiljna ekipa treba da izgleda. Absolutno. Ne ozbiljna, nego preozbiljna. Mislim, na kom je nivou čovek igrao. Apsolutno. Da. Toliko je nenametljiva, toliko ima da ponudi saveta i nevjerovatno. Mi se ponekad samo pogledamo i onda on dođe, pa nešto kaže, podeli neko svoje iskustvo, je u pravom momentu govori prave stvari, radi dobro za klub. Ja njega stalno vidim da je negde u nekom pokretu, da kad dođe u salu umoran, onako istrošen uveče, a znam da je bio na 6 mesta da bi našao nešto za klub, da bi nešto što je nama potrebno logistički završio, a ja osjećam potpunu podršku s njegove strane i neverovatno je kakav odnos imamo. Znači, nije neki predsednik koji je u, da kažemo, u odelu gore u loži, nek će neko ko je tu, koga možete da osetite, čiju energiju osetite i stvarno, ja stvarno samo u superlativima Željku mogu da pričam. Tebi sigurno i u odnosu sa njim znači neko tvoje dosadašnje iskustvo saradnje sa, da tako kažem, velikim zverkama tako u košarkaškom smislu, pa tu svakako možemo da istaknemo u prvom redu dva najveća za koje ja znam, a to su svakako Svetislav Pešić i Muta Nikolić. Ovaj, šta možeš da kažeš pre svega o saradnji sa Mutom Nikolićem, sa kojim si nekako bliže sarađivao i duže nego sa Pešićem? Dotaći ćemo se naravno i te reprezentativne karijere tvoje koje je negde tek u povoju. Jeste, pa saradnja sa Mutom je bila sjajna. Ja sam došao u suštini na njegov poziv u Vojvodinu. I on je negde... Došao od početka odmah sa njim? Ja sam došao od početka sa njim. Znači, možda to nekih... To je 2019. Tako. Znači, to je bila izuzetno teška godina u kojoj je Vojvodina bila pred gašenjem i u kojoj je Muta Nikolić, koji je došao u klub, pokrenuo neke pozitivne reakcije u kojima smo bila izvršena neka, da kažemo, blaga mobilizacija da klub taj nekako preživi. Tada je Filip Socek bio prvi trener, Muta je bio savjetnik, ja sam bio recimo drugi, treći pomoć. Uloga dosta onako sporedna. Više scouting, priprema utakmica. Više scouting, scouting. Pošto jedno je scouting, drugo je priprema meča. Ja u scoutingu mogu da dam sve, ali glavni trener bira na koji način će informacije koje ja dam u scoutingu iskoristiti za pripremu meča. Tako da to i jeste bila moja uloga. I onda posle tih recimo... Ajde, možemo i da kažemo, neslavni 6 meseci, Muta je insistirao da se u stručnom štabu naprave promene i zadržuje samo mene. I od tada kreće naša svakodnevna saradnja, svakodnevni kontakt, svakodnevna organizacija treninga, priprema utakmica, svega. Znači, on je isto što i Željko uradio, tu narednu godinu pustio, rekao mi, izvoli, napravi ekipu, ti poznaješ prilike u KLS-u. Naravno, mi smo se konsultovali za sve. Napravili smo dobru ekipu i na kraju smo imali najbolju sezonu posle dugo, dugo vremena. Smo bili drugi u KLS, ostvarili ABA 2, otišli na kup Radivoja Koraća, Novi Sad uz organizaciju. Čak prošli prvo kolo, ako se ne varam. Izbacili FMP, igrali s Megom na jednu loptu. Stvarno smo izgledali jako dobro. On je bio izuzetno otvoren za saradnju. On je naravno bio glavni trener, ja sam bio pomoćni trener, a Muta ko Muta, on je uvek, što se tiče svega ostalog, specifičan i van terena i svuda. Neverovatna harizma, neverovatan osjećaj za košarku i u suštini sve je to došlo na svoje mesto. A pretpostavljam da ti je negde i činjenica da je on veliko trenersko ime kako jeste i možda u nekim zrelim godinama, ajde, neću da kažem da to samo po sebi povlači možda neki manjak energije i entuzijazma, ali verujem da ti je negde upravo zbog toga i možda dao veću autonomiju na samim trenizima. Jeste. Mislim, u operativnom tom nekom tako smislu. Tako je. On je neko ko da slobodu mladom treneru u razvoju. I odrešene ruke. I onda se s vremena na vreme kad mu se nešto ne sviđa ubaci. I kaže, ovo neću ovako. Dobro. Onda mi menja. Pa kako želimo. Smisli ti drugačije kako želiš. Pa probamo to naš drugo. Kaže, ovo mi se dopada. Ovo ćemo da radimo. I ja sam stvarno imao, pošto sam došao u Vojvodinu kao prvi trener Mladosti Zvezdarnika na jednoj nižoj razini. A sam nastavio da se razvijam uz njega kao prvi trener. Trenažni proces je vođen na način, ja sam se osjećao kao prvi trener, organizacija, metodika, sve je prepušteno, data mi je sloboda i u suštini moj neki razvoj kao prvog trenera nikada nije stao. I to mu tu uvek isto kaže.
Jesam ja tebi nekad nešto zabranio? I stvarno, ja to ne mogu, znači stvarno, on je meni dao jedan vetar u leđa i na kraju ovaj, mnogo me doprineo da ja budem ovde gde sam sad. Pomenuo si mladost iz Veternika i uopšte taj neki niže ligaški svet iz kog si dospeo na, uslovno rečeno, veliku scenu, pa jeste svakako, mislim, saradnja sa Mutom Nikolićem i mesto u stručnom štabu Vojvodine u tim godinama i jeste velika scena, ali zanima me kako izgleda posao i razvojni put mladog trenera u jednom takvom sistemu tih nižih liga, jer gledaj, tu realno imamo sigurno i ljude s kojima se ne poklapaju ambicije sa tvojim, znaš, ono, ljudi koji su tu polu rekreativno, možda neki igrači koji su na zalasku karijere, pa kao eto zbog čisto svog zdravlja da otpikaju još dve, tri sezone, opet s druge strane klinci koji se dokazuju da dođu na neku veliku scenu i u tom čitavom jednom skupu tih različitih profila i igrača i trenera, ti koji si imao od starta ambiciju da dođeš, da doguraš daleko, kako si gradio tu svoj put i kako je to sve izgledalo? Pa to je, ne, mislim, to ko nije doživeo, ne, teško mu je približiti. Sad si ti jako lepo u tih par rečenica u suštini i rekao neke ključne stvari. Ja mislim da ko preživi to i ko pregura to, da i Euroliga će da mu bude lagana. Znači, to je neko moje lično mišljenje. Pa jeste, s jedne strane ono, imaš gladne klince, ne, s druge strane imaš to je, matorce od 35-40 koji zna da ti mune lakat. I nemaš para. Da. I to je ono što je najvažnije. Ti sad, to je najmanji zajednički sadržalac za sve. Ti, tako, da, nema ti hoćeš, znači, da napraviš, imaš neki zahtev kao trener. I ti sad moraš da predstaviš da je taj zahtev nekom starijem igraču, recimo, koji neće da menja svoju naviku na kraju svoje karijere i to karijere u kojoj je igra drugu srpsku, recimo, ne pada mu na pamet, sad on sad nešto tu da ovaj se menja neku svoju komfort zonu, a ti sad njega moraš da ubediš da on želi u stvari to što ti želiš i da je to nešto što će da bude dobro za tim, će da bude dobro i za njega. Ali na kraju se sve uvek svodi na selekciju. Znači, mi možemo na kom god rangu pričali, u koliko god novca pričali, ako je selekcija karaktera ljudi prava, možeš puno. Ja sam iskoristio tu situaciju, znači, moj neki početak je još pre toga bio na košarkaškoj sekciji medicinskog fakulteta. Gde sam ja bio prvo igrač, pa onda kad su Hrskavice otišle, sam bio završavao kao kapiten, igrač, tako nešto, i onda sam ja celu sekciju iz mesa medicinskog fakulteta preneo u Veter. Ja sam sa svojim drugarima otišao tamo. Oni su igrali, mi smo imali već neki sistem, jer čak i na sekciji medicinskog fakulteta smo uvek bili drugi u gradu, a na medicini Adama smo uvek bili prvi. I imali smo sistem. Prvi iza DIF-a, pretpostavljeno. Prvi iza FTN, FTN, aha. FTN, pa Kalinić igrao te jedne godine finale protiv nas. Igrao je čovjek za FTN, mi smo medicinari bili, Štreber, jel, ovaj, kod nas. Tako da uvek smo bili konkurentni, jer smo imali neki sistem. I onda sam ja u suštini iskoristio i svoje drugare koji su bili u nekom sistemu, koji već znaju kako je to sarađivati sa mnom kao autoritetom, da kažem, samo prebaci u Veternik i na tu neku drugarsku priču, naravno, bez para. Ovaj, smo već te godine bili drugi u drugoj srpskoj, pa smo sledeće godine ušli u prvu srpsku i onda smo morali da podmladimo. Onda smo doveli klince i sa njima igrali. Prva srpska je KLS, pa ne, prva srpska još je jedan rang, pa treći. Tako, znači KLS, B liga, prva srpska. I onda smo u toj prvoj srpskoj bili dva puta drugi, nažalost. Mislim, ne možeš ti tamo da budeš prvi. A dobro, da li se uopšte imala ambicija, mislim, zbog financija, ja da se igra ambicija. Prva B, ono, ja se moglo to ispratiti, veruj, zbog putovanja, zbog... Veruj mi, ja sam imao ambiciju i što je jako važno... Znači, niste tankovali ono da budete drugi zadnjih par kola, naprotiv, jel? Nikad u životu ekipe koje sam ja bio deo nisu tankovali ništa. I toliko je, znači, mi smo posle svakog, mi smo stalno imali, znači, 25-6 pobjeda i 3-4 poraza. Nikad mi nismo išli ispod toga. Da. Kao mladost Veternik. I mi smo tada u kupu igrali s jednom Vojvodinom tadašnjom na 6 razlike. Mi smo išli da pobeđujemo. Nismo imali sajz. Da. Igrali smo small ball košarku. Brzo smo trčali, a smo mi trenirali. Trenirali smo, ja sam evo iz svog džepa nekim igračima dao 100 evra. To je ne ja, nego moja porodica. Nemam ni ja para tada. Tako da... To su, ali to su neke sezone koje su, ne mogu da, a mogu da kažem najlepše, na neki svoj način, ta neka prva sezona kada smo potpuno podmladili ekipu, to je sezona u kojoj sam se prvi put ja osjećao kao trener, znači u potpunosti. Pre koliko je to godina otprilike? To je bilo pre
koliko godina pre Vojvodine? Znači, jedno 3-4 godine pre Vojvodine. 6 godina. 5-6 godina pre Vojvodine. Znači, ušli smo iz druge srpske u prvu srpsku i to smo ušli bez treninga. Jer smo bili drugari sa starijom ekipom. I onda smo s tim drugarima seli, između ostalih i sa mojim kumom sadašnjim. Ja sam rekao, kume, sve je to u redu, ali vi više ne možete da trenirate. Ja sad stvarno želim da imam ekipu koja trenira. Nikakav problem nije bilo. Celu ekipu smo promenili, doveli smo klince i krenuli smo da radi. Jer ti u suštini kada si u nižem rangu, ti moraš da gađaš studenta. Da. Zato što studenti nemaju posao, imaju opciju da ti treniraju jednom na dan. Kad a koliko ti znači da imaš ono bar jednu, dve stare kuke, znači, čisto i zbog fizikalija i zbog nekog mentalnog iskustva? Znači da zaštiti te studente, da ih stavi pod svoj skut kad ideš neki Vrbas, kad ideš u neku Kulu, kad ideš... Kad hoće te biju. Pa znači kad ideš kod mesara. Da. Znači i mi smo se uvek u tim sitnim salama smo se loše snalazili. Mi smo volili da trčimo, igrali smo košarku, igrali smo lepu košarku, a ti neki starije ekipe normalno koje vole kontakt, kojima prija kontakt, koji na malom prostoru tu imaju svoje prednosti. Mi smo uvijek imali problem da kad neko nas ugura u reket ili slično, nemaš čim. Jer si u suštini igraš sa decom. A ta deca su i talentovana i košarkaška i sve, ali su deca. Ali nemaju, da. I treba ti jedan stari. Da taj napravi jedan jak faul, da taj izvrši pritisak na sudiju. Jer ti niži rangovi imaju posebnu dušu. I ti sad, ti sve te ekipe tučeš 50 kući, ali kad odeš tamo, ti kad odeš na primjer u Novo Miloševu u drugu srpsku, ti kad tučeš 50 razlike tu, ne možeš da dobiješ utakmicu. Tamo igraš na jednu loptu. Ne možeš da dobiješ utakmicu. Znači, to je neverovatno, kao da se promeni sport. Pa, ili ono, tapkaš loptu, oni tačno znaju gde propada parket i teorija. Ma, bukvalno ta priča. Da. Znači, znaš, ima jedan table na ovom košu stalno ulazi, znaš, i to su te neke stvari koje ja tvrdim, ako ti izdržiš, a onda ti nemaš ti, kao imaš kontrolore suđenja. Koju sankciju ćeš ti nekome u drugoj srpski da daš ako on da dve lopte nekom? Mislim, ja stvarno nikad ne pričam o tome, ali stvarno, baš onako su uslovi takvi da... Na ivici regularnosti. Na ivici regularnosti, ali su te sredine izuzetno važne, zato što u tim sredinama je ta najšira moguća baza. I ta sredina, ukoliko ima četiri starija igrača i jedno klinca koji uz njih igra, i dalje vredi. Da. Jer taj klinac ako je dobio na vreme šansu da odigra seniorsku košarku i njemu će biti kasnije lakše ako je talentovan kada bude zaista bio senior. I to je ono što mi ne smemo da izgubimo. Koliko evo sad iz ove perspektive kada si se na oba fronta, da tako kažem, obreo i to dosta dugo, jel da? Koliko misliš da je bolje ili lošije da neki mlad igrač igra seniorsku košarku dok još nije po godinama sazreo za nju u nižim ligama ili nasuprot tome da igra sa svojim vršnjacima ono što se kaže kao najviši rang juniorskog ili takmičenja za niže starosne kategorije i da onda bude priključen prvom timu. Šta misliš da je bolja varijanta? Ja mislim da mora da se radi oba. Znači mislim da mladom igraču... A da li ima prostora za jednog mladog igrača? Zavisi. I to je ono što klubovi moraju da se bave time. Znači, klubovi moraju da imaju saradnju međusobno. Znači, mi ukoliko imamo talentovano dete. Znači, evo sad mi, na primjer, imamo malog zagrađanina. Koji je došao kao višak iz Partizana. Znači, on tamo nije čak bio projektovan i da igra za Dunav iz Banovaca, koji igra KLS. Tamo su pre njega neki Mihajli Petrović i neki Radovanović. Ima tamo igrača. On je onako bio ni tu ni tamo. On je došao kod nas, trenutno trenera sa prvim timom, to je fantastično dete. On ove godine, pitanje je da li će... Koje to godište, momak, čisto da... On je 2004. Znači, on je 2004. godište. 18 godina, da. Tako je. Znači, on sad će napuniti 18 godina, ja mislim za koji mesec. Sad u novembru. Da, u novembru mislim da on ima rođendan. To je momak koji je izuzetno vredan, posvećen, radan, prvi na treningu, u posljednjem treningu. To se retko viđe danas kod mladih igrača. On je naš igrač, igra za naše juniore i igra za Sloven iz Rume kod svog trenera da je započeo prvu srpsku ligu. Tom detetu ništa nije teško. Znači on odigra petak, subota, nedelja kvalifikacije i u nedelju uveče trči da odigra protiv Slovena iz Rume, za Sloven iz Rume utakmicu i u ponedeljak ujutru on je na mom treningu sa seniorima. I zagrabio je protiv Novog Pazara par minuta, dao neki koš. On je 2 metra, back size, nebitno. Hoću samo da kažem, ako može to dete, mislim da mogu sva deca. I to je najbolji mogući razvojni put za njega, da bude u fantastičnom sistemu seniorske košarke ako može da prati trening. Tu će da uči košarku.
da pre i posle toga radi individualno sebi što on radi u stvarima koje mu fale. Da dobija priliku da u juniorskoj ekipi bude glavni igrač. Dominira, da. A da u seniorskoj košarci kupi iskustvo kako je to igrati pod starih igrača. I to je taj neki, neka komplet lepinja koja je neophodna mladom igraču. Ali verovatno fizički naporno i izazovno do zla Boga, mislim. Izuzetno. To onda sa sobom opet povlači neke druge rizike, jeli, trošenja i povreda. I, to, i zato mora da postoji komunikacija. Da ja znam koliko je on minuta igrao ovde, tamo, tamo. I da onda dođem i kažem, ok, ovo može ovako, ovo ne može ovako, ajmo da izaberemo prioritet. Da li ćemo njega da razvijamo kroz 30 poena u juniorskoj košarci ili ćemo da ga razvijamo kroz 30 minuta u prvoj srpskoj ligi. I da se, do, da se prati i da se donese prava odluka. Jer šta je problem? Naši, na, mi gubimo decu na tom prelazu iz juniorske u seniorsku košarku. I gubimo veliki broj igrača. I neki igrači koji su ultra dominantni u juniorskoj košarci, koji su godinama igrali samo juniorsku, izgube se. Izgube se. Da. Dođu u seniorsku. Ali mislim da je problem druge vrste. Mislim da je problem vremena u kom živimo. Znači, mislim da je problem kod mladih igrača što oni odmah sa 18 godina traže pravo. Znači, šta njemu pripada? Znači, ne shvataju da, da nisu ni zagrebali ništa vezano za svoju karijeru i oni prvo što moraju da nauče je odgovornost. Da odgovornošću doći će prava, pa ćeš se ti izboriti za još veća prava i veća prava i mislim da je to najbolji put da se igrač razvija. Sada svaki mladi igrač, samo mu je važno da da igra. Da, da daje poene. Da. Ne, ne, da daje poene. Znači da on daje... Nabija da on, statistiku. Da on nabija da. Statistiku. Znači da. Većina. I to sada imate na Instagramu koliko god hoćete stranica. Oni rangiraju stalno. Od, od svoje 14. godine ti momci gledaju ko je rangiran ko. Ja mislim da je to pogrešno. To je neko moje lično mišljenje. Ja mislim da je to pogrešno jer, jer to sve, to, to rangiranje, te, to nije važno. To nije suština. Suština priče je skroz nešto drugo. Pričali smo o toj potrošnji malo pre i opšte fizičkim izazovima u fizičkom smislu kod tih mladih igrača i tako dalje. Ti si sticajem okolnosti neko ko je, to je isto jako zanimljiv podatak u tvojoj biografiji, završio medicinski fakultet. Mislim, koliko tebi taj neki background koji imaš znači u tome da prepoznaš i uopšte da, da kažem, budeš uključen u neku fizičku pripremu i stanje tela svojih igrača i tako dalje. Koliko si posvećen tome ili, ili opet s druge strane nekom drugom poveravaš taj posao u potpunosti? Mi imamo odličnog kondicionog trenera u klubu, Aleksandar Karać. On je učenik Marka Stojanovića i generalno njegova desna ruka, koji fantastično radi svoj posao. Ono što je izuzetno važno je da da naravno sve, sve što, mislim, ja, moje lično mišljenje je da, da, da posebno danas da je uloga kondicionog trenera minimalno u nivou prvog pomoćnog trenera. Znači da ukoliko... Da li, da li je to izolovano mišljenje zato što dolaziš iz struke medicine ili vidiš da i drugi tako rezonuju? Ja mislim, to je moja lična mišljenja. Znači, neko će se složiti, neko neće. Vi imate uvek trenera koji su mišljenja, ma ja mogu sam, šta, šta će meni kondicioni trener, ja znam. Dobro. Ja nemam taj problem. Ja, ja stvarno mislim da meni kondicioni trener treba. Ne zato što nešto ne vidim, ne zato što nešto ne znam, posebno pošto mi medicinski fakultet i obrazovanje koje sam stekao, ja čak i šire mogu od njega da shvatim šta se dešava u, upravo u zato telu, te i pitam, da. U telu kada neko uđe u pretreniranost ili neko uđe u rizik od povrede. Ili izlazi iz povrede. Ili izlazi iz povrede ili tačno otprilike mogu, mislim, po, meni medicinski fakultet, to znanje koje ste tamo samo može da pomogne. A što se tiče kondicije i svega toga, znači, neka, neki meni najveći dokaz je bio to. Igrali smo neku utakmicu i sada u zavisnosti od toga kako se podeli minutaža, ponedeljak, jutro je različiti za svako. I meni, moj Aleksandar, dolazi kondicion trener i kaže, lupam, ovaj igrač treba da istrči toliko, ovaj igrač treba da istrči toliko, ovaj igrač treba da istrči toliko. I ja kažem, pa dobro, on je mlad i sad ja napravim jednu grešku. Pa to, to da priznam. Ja kažem, daj njemu malo jače. Nije igrao toliko da bi istrčio samo toliko. Daj mu malo jače. I meni kaže, ali neće moći. Znači, vidjet ćeš, neće moći. Ja mu kažem, šta neće moći, samo, znači, umjesto da istrčite neke sekvence, tri serije, reku, daj mu šest kovima. Znači, momak koji je pošten, radan, radi do otkaza, Uroš Banjac je u pitanju. To je bila prva njegova godina da je u seniorskom sistemu KK Vojvodine, koji će, on neće nikad stati, on će samo pasti. Znači, takav je.
oni za građanin su takvi. I pao je. To su retki. On je samo pao. Znači, nije pao, već je došao i ja, stani, i mene je Aleksandar, Aleksandar pogledao i samo ovako rekao, to su te tri. Uh-huh. Ja od tada nikada više neću da se pravim pametan, iako možda moje neko akademsko obrazovanje je još šire. Ne pravim se pametan. Ajde se vratimo malo na tu medicinu, otkud uopšte to jeste jedan stvarno ono kuriozitet i interesantan razvojni put. Kako ti je uopšte kliknulo da kao neko ko je upisao medicinu i došao, dogurao već, jel, dok ti nisi odustao od fakulteta nego si ga završio, a već si tad bio trener, znači da si dosta dugo ti išao na tu medicinu, verovatno bez tako bliske veze sa košarkom, ili grešim, kad ti je kliknulo da ćeš ti da budeš trener, a da nećeš biti lekar? Da, kako uopšte došlo do toga? Pa ne. Si ne vjerujem da si na prvoj godini, onda bi kapiram napustio faks, znaš, to je ono što hoću da kažem. Ja sam imao situaciju, znači, ja sam želeo da budem sportski komentator, to je bila moja, i onda sam nekako završio na medicini. Majka lekar otvorila privatnu polikliniku, ja jedini sin, pa onda ona kao sine, ja sve hipoteke, sve stavila na hipoteke, ništa nije naše, a ti sad ideš dobro. Predraže sine, morali tamo. Otišu ja na medicinu. Mm. I sada, dešava se prva godina, sve to super. Druga godina, treća godina. I sad oni meni govore, sad tu idu klinika, sad ćeš ti to da se zaljubiš u to, sad ćeš. Ja sve vreme igram košarku, znači Srbobran, prva srpska. Uh-huh. I nikako da se desi to. Nikako da klikne, a? Nikako da se desi. Ja, kampanjac, najgori mogući. I što je najgore, polaže. Kako sam upisao fakultet, tako sam ga i završio. Sa jednim kampanjskim, a sve vreme učenjem, a sve vreme sport, sve vreme, znači sve. A si tokom trajanja studija bio sve vreme igrač ili si već počeo trenerske? Sve vreme sam bio igrač. Uh-huh. I onda se desila peta godina, koju niko ne pada. Znači, ja sam bio u roku do pete godine, petu godinu bukvalno niko ne može da padne, ja sam pao petu. Imao sam, znači, dobro, bilo je tu drugih nekih razloga gde sam ja bio vezan za deku koji tad nije više bio sa nama, bio bolestan. Ali ja sam se tu, što ono kažu, zabao i ja sam na toj godini bio dve godine. I u tom momentu sam i krenuo da osjećam strašne bolove u kolenima, nisam mogao više da igram i onda 30 minuta, mi treba se zagrejem da bi mogao da igram 40 sat vremena i više nisam mogao da igram. Znači ja sam u gonartrozi, tad bio drugog stepena, sad sam četvrtog, znači ja potpuno sam hrskavice potrošio, loš genetski materijal, ali činjenica je da očigledno to ima sve nešto svoj razlog. I u tom momentu meni tada dolazi ta sadašnji moj kum i igrač veternika koji je sa mnom bio i na medicini. On je farmaceut. Ajde kume da dođeš, da pravimo neku ekipicu, beton liga, ovo ono, da probaš, nemoj da igraš. I ja dođem i probam. I probam sad koliko sam imao ta 24 godine, ali pre toga ja uvek govorim da taj neki prvi osjećaj trenerskog posla sam doživeo na sekciji medicinskog fakulteta, koliko god to ljudima bilo neozbiljno. Mi smo igrali finale medicinijade pred 1000 ljudi. Svake pusti godine. Pusti ti to neozbiljno. Pazi, ljudi odu u balon godine, pa se iskidaju, znaš. Svake godine. Svako takmičenje je ozbiljno, imali, ako ga igraš. Mi smo imali tryout, znači nama svi novi studenti medicine dođu, njih 20, onda ja kažem, vas dvojica može. Mm. Ej, ja kažem. I oni kao svi kao dobro. Kao svi slušaju. Da. I zamisli sad ti igraš i sad moraš da izvadiš i sebe i nekog drugog i... A medicinijade kakve su, mislim, tamo naravno, pored sporta, imaju razonode. Imaju svega ostalog, jasne, znači razonode. I sad ti u svoj toj adrenalinu i svemu tome i pred svim ljudima, ono dekan, nama dekan dolazi da sedne na klupu i sad nikad to neću zaboraviti. Ja sad njega molim da pređe na tribine jer nije sedeo u polufinalu, mi sad igramo finale da nam ne donese lošu sreću. Mi se cele godine spremamo se za to. I osvajam. Mi konstantno osvajam. I meni taj kum dođe i kaže, Boža, kaže, ajde dođi. I dođem u veterinu. I krene. I krene lagano i ja za to vreme studiram i ovde sam počeo kao trener. Mm-hmm. Studiram i počeo. I samo tako, ja sam i završio i petu, i naravno i šestu, i kasnije. Ali jednostavno, ja mislim da sam ja za ovo rođen. Ovo te radi, ovo ne ovo i kraj radi, prič. Ovde ne osjećam umor. Znači, ovde mogu 24 sata, ko sad s tobom, da pričam o košarci, da radim u košarku, da živim košarku, da ne osjećam umor. Jednostavno, izuzetno je težak i stresan posao zbog nekošarkaških stvari, ali što se tiče same košarke i toga, nema umora kod mene. I onda kad sam to shvatio,
sam završio plavu licencu na Teamsu i upisao crvenu licencu u visokosportske zdravstvene škole. I to sam teo te pitan kako funkcioniše, to je recimo deo, ne znam, zanima me, kao u poređenju sa fudbalom, kakve tu postoje kategorizacije licenciranja, da li ti možeš sada i do kog nivoa ti možeš da vodiš neku ekipu sa trenutnom licencom koju imaš? Ja sam mogu da vodim sve. Sve? Sve. Mhm. Znači, postoji plava licenca i postoji crvena licenca. Evroligu možeš da vodiš. Evroligu. Da. Evroligu. Znači, posebno što je udruženje košarkaških trenera Srbije izuzetno respektabilno. I kod nas, ko dobije crvenu licencu, ta je isto svuda u svetu apsolutno. A plava je do kog nivoa? Plava je do prve srpske. Aha. Znači, plavu možeš da vodiš sve mlađe kategorije, žene sve i i do prve srpske seniorsku košarku. Znači, prva BKLS, jaba ti treba crvena. Tako je, treba ti crvena licenca. I crvena licenca, ja sam imao tu ogromnu sreću da sam uhvatio profesora Karalejića, pre nego što je otišao u penziju, starog Karalejića, znači Milivoja, koji je napravio. Između ostalog, ajde da kažemo, Pešića. Znači, on je pre svih bio koji je u suštini kao kondicioni trener se kasnije profilisao, ali je predavao na DIF-u i u Sarajevu i u Beogradu 25 godina. I onda on pred neki smiraj svoje te predavačke karijere, imao taj neki part-time job u visokoj sportskoj zdravstvenoj školi u Beogradu, ja sam 3 puta nedeljno putovao. Znači, do njega. Da bi prisustvovao njegovim vežbama, jer mi je predavao 7-8 stručnih predmeta. I tu sam dobio prvu bazu metodsku, pravu onu knjišku koja je neophodna da bi neko bio dobar trener metodičar. Koliko je važno ili nije važno da trener ima vrhunski background kao košarkaš? Evo, recimo, imam primere, mislim, ne ja, postoje primeri prosto kod nas i na jednu i na drugu vodenicu, što se kaže, kako kod ovih trenera starije generacije, gde recimo imamo, evo, ne znam, Pešića, Željka Obradovića, koji su bili košarkaši na vrhunskom nivou, a s druge strane imamo Duleta Vujoševića, koji nije. Ili recimo, kada ide uslovno rečeno mlađih, sad da kažem Dejan Milojević, mlađi trener, ali ajde, jeste i dalje, koji stvarno ima jednu respektabilnu za ono, za svako poštovanje košarkašku karijeru, dok eto, uzmimo za primer možda Dušana Olimpijevića kao mladog, vrlo talentovanog stručnjaka koji nema taj background, ili eto ti koji si igrao neku, da kažem, nižu ligu, osakatile su te povrede, i koja je uopšte razlika u pristupu, da li je ti primećuješ kod trenera koji dolaze iz nekog vrhunskog backgrounda kao košarkaši u odnosu na vas koji ste, da kažem, neka druga škola? Izuzetno dobro pitanje. To je strašno dobro pitanje. Ja samo moram da kažem, ja i da me nisu osakatile povrede, ne bi igrao nikad vrhunsku košarku, ni KLS, ni ništa. Nisam nikad bio talenat neki. Uvek sam bio ono neki borac, kamikaza. Ali mislim da je izuzetno važno da bi se bavio neko trenerskim poslom, da igrao košarku. Na bilo kom nivou. Da, da. Znači, na bilo kom nivou. Znači, nebitno je... nebitno je da li je to Evroliga ili je prva srpska. Moraš da igraš košarku. Moraš da budeš igrač. Koliko god dugo, to mislim da je lakše. Em što ćeš da uhvatiš nekog trenera, koga ćeš nešto da naučiš, em ćeš shvatiti zašto igrači prave određene greške dok su igrači. Ja, na primjer, sada u potpunosti drugačije gledam na košarku nego što sam gledao kad sam bio igrač. I ja mislim da tu postoji jedna zamka kod trenera koji su bili vrhunski igrači, koji ne mogu da prebace taj pogled sada. Vrhunski igrač nikad neće razumeti zašto neko ko je bio loši igrač ne može da uradi nešto. Jer je on kao sam mogao da radi sve. I njemu nikad neće biti jasno zašto taj neko ne može da uradi nešto. I pitanje je da li on, to je moje lično mišljenje, kao trener, može njemu da pomogne i da mu nađe način da sakrije njegovu manu ili da ga unapredi, jer jednostavno možda ne razume. Dok, na primjer, treneri koji su recimo bili slabiji igrači, mislim da im je lakše da prepoznaju određeni problem kod određenih igrača, jer su sami bili u tom problemu, i da razumeju i eventualno ga unaprede ili pomognu mu da to bude tako. Nije pravilo. To naravno, kao što si... Naćemo izuzetke svuda. Ma naravno, znači vi imate vrhunske trenere, igrače koji su i bolji treneri. Ja mislim da opet je to iskustvo igranja košarke važno, ali da od nas individualno zavisi da je potpuno različito trenerski posao od igračka.
Jasno, znači, jasno. Da, nema veze što si ti bio sjajan igrač. Ti ako nemaš to nešto što je neophodno za trenerski posao, nećeš biti bolji trener od nekog ko nikad nije možda pipnulo. Pa da li onda možemo kažemo, čisto, ajde ja napravim mali disclaimer, nisam mislio kad sam pomenuo ove trenere da nisu igrali košarku, nego da nisu naravno, igrali na tom nekom vanserijskom nivou, ali da li onda možemo da kažemo možda, opet izuzimajući neke izuzetke koji potvrđuju pravilo, da su možda treneri koji su došli sa backgroundom vrhunskog košarkaša bolji za neki vrhunski nivo, a da su za razvoj igrača eventualno bolji treneri koji su došli da. Bez te pozadine. Može biti, da. Ali ja opet, ja moram da kažem, jer sad ne bih da kažem nešto da ovi što moraju da rade u vrhunskom sistemu kod igrača koji sve mogu da urade što su mogli da urade ali, i oni dok su bili igrači. Ja mislim da to stvarno zavisi individualno od osobe do osobe. Znači, mislim da je to. Znači, vi imate, jer imate vrhunske igrače i fantastične. Još bolje trener. Ja, Željko je bio sjajan igrač i sjajan je trener. Pešić je bio odličan igrač i sjajan je trener. Znači, od osobe do osobe. Mislim da ne može da se ukalupi to. Da. Ali mislim da je neophodno da je svaki trener u bilo kom momentu igrao košarku. Znači, da bi... A ima li ih koji nisu? Mislim, ja sad stvarno ne znam, da eto ti si, krećeš se u tim krugovima. Jel znaš nekog od kolega koji bukvalno, ono, daj da kažem, nije vodio loptu, ali da nije igrao neki bilo kakav sistem 5 na 5, nego da je čisto knjiški moljac i došao do toga da se bavi ja tim postom. Evo ja sada, evo na prvu, stvarno ne znam nikog. Stvarno ne znam nikog, zaista. Da. Stvarno ne znam nikog, evo sad i kad radim, stvarno ne znam. Mislim da su svi u određenom momentu igrali košarku. Jasno. Ti ako predaješ nešto, ti moraš prvo da budeš učenik toga nečega. Mislim da je stvarno tako. I to ne samo teoretično. Pomenuli smo, eto, Svetislava Pešića i to je sasvim lep šlagvort da se dotaknemo i te i tog dela priče koji je svakako meni dosta interesantan i bitan, a to je tvoja neka reprezentativna karijera. Kako je došlo do toga, od koga si prvo kontaktiran, kako su te uopšte pronašli i pozvali da se priključiš tom jednom sistemu nacionalnog tima, kad je to bilo, kako je počelo i šta možda mi kažeš o tom? Pa... To se desilo, mislim, taj poziv... Još i pre Pešića je bilo, je li tako? Jeste, i ja moram to da... Postoje dve osobe koje su i koje će uvijek imati posebno mesto kod mene. Prvi je Slobodan Klip. To je čovjek od koga sam ja najviše naučio. To je čovjek koji, bez obzira s kim god sam ja radio, ja sam bio u tom momentu dosta skroman sa znanjem. Znači, vodio sam Mladost iz Veternika, mislio sam da znam. Trebala mi je dodatna edukacija, nisam mogu u Novom Sadu u tom momentu da nađem nikoga od koga bi ja mogao da se nadogradim i imao sam tu ogromnu sreću da je mene pre svega negde iskopao Saša Danilović i stavio mi u stručni štab tada u 17. Da. Reprezentacije kao stažistu, znači bez plate, bez ičega da budem 10. pomoćni da trener učiš. Da, kao neko ko je iz druge srpske ušao u prvu srpsku, napravio neki rezultat, evo šansa mladom treneru koji se je pojavio, za koga lepo pričaju, a uvijek me je ta medicina izdvajala i to je nešto što je svima bilo zanimljivo, da daju šansu kod Slobodana Klipe. I to je čovjek, vi dolazite kod čovjeka koji je osvojio juniorske Evrolige, koji je trenirao ABA ligaše, koji je u negde, da kažemo, onako ne pati od toga da se eksponira, desna ruka je Nebojša Čovića, sve jedno talentovano dete iz Zvezde u posljednjih 20 godina koje je napravio je on, selektirao je on, zadržao je on i čovjek koji je mene primio kao sebi ravno. Gde smo mi vodili razgovore, on stalno priča o košarci, nikad on tebe neće učiti nešto, ali ti sad slušaš. I sad prve te pripreme u 17, sećam se Pokuševski se prvi puta odazvao, kad smo, to je 0-1 generacija, oni su otišli u Argentinu, ja sam bio 50 dana sa njima, ja nisam imao pojma. Ništa nisam pod milim Bogom znao. Ja sam samo nosio svesku i pisao sve, pa kući dođem, pa prepišem, pa, znači, to je bilo neverovatno. I onda mi se negde 40. dan složilo se mi se mnoge kockice. Znači, imao sam teoriju strašnu kod Karlejića i sad sam tu teoriju imao u praksi kod Klipna. I krenulo je tako, da ja budem 5 dana sa njima, a onda ću da budem sa U15, da odradim taj neki deo od 10 dana. I desilo se da Mića Dinić, koji je bio scout i sad je prvi pomoćni Vladi Jovanović u
u Zvezdi, nije mogao, jer je tad Slobodan Jovanović bio u FMP-u, da se priključi pripremama, to neko mesto je bilo prazno, i mene Sloba pita, je bi ti ostao duže? I ja ostanem cele pripreme. Oni odu kasnije u Argentinu. Da. I sledeće godine Sloba traži da ja budem kod njega u stručnom štabu, i naravno tu sam već posle tih godinu dana i svega toga, i novih 50 dana zaokružio taj neki, da kažem, nivo znanja koji i dan danas nadograđuje. Ali da tu stepenicu nisam imao sa njim, mislim da sve ovo ostalo bi bila neka prevara. I zašto pričam za njega? Tretman od strane njega, znanje od strane njega, ljudskost, sve. Ja to sam imao samo još sa Pešić. Uh-huh. I desilo se naravno da Pešić kad je došao u Srbiju, ja sam to tek naravno kasnije saznao. Meni su mnogi govorili, ja sam te preporučio kod Pešića, zvaće te Pešić, ovo ono, onda mene kad je Pešić nazvao, ja sam stvarno mislio da je to tako. Da. A nije bilo tako. Znači, Pešić je sedeo sa Klipom i pošto Klipa zna sve jedno mlado dete u Srbiji i da je on njemu podvuko par imena vezano za seniorsku reprezentaciju na koju treba obratiti pažnju, koji su možda sa deca, mu je podvukao tako i moje ime. Ja kad Slobom pričam o tome, on to neće da prizna. A meni je to, na primjer, Pešić. To je svakako šmekirski, mislim. Meni je Pešić. Da. On meni stalno viče, ja se, Miloše, ne sećam se ja sam njemu dosta toga rekao. I to je nešto što on ima, što fali. Što da. Fali na toj nekoj velikoj sceni mnogim trenerima. Ta neka ljudskost i to nešto gde je on fantastičan. A isto to, kada me Pešić nazvao, kada sam s njim imao taj neki sastanak i sa Tarlaćem, isto to, kroz sve vreme saradnje, sam doživao sa njim. I to su ljudi koji su meni posebni, zato što su me tretirali kao sebi ravnom, gde ja u tom momentu, ovde sam sigurno bio niko i ništa, a ovde sam naspram renomea gospodina Pešića, zaista teški početnik, ali tretman, ljudskost ta neka, i to nema, ja to nisam nikad doživeo. Kaži mi, jesi još u toj priči ili si zbog obaveza kao prvi trener Vojvodine morao da... To je bila izuzetno zahvališ, teška odluka. Što verujem da ti je nije lako palo. Znači, da. To je bila izuzetno teška odluka gde sam ja kao selektor u 15. pionirske reprezentacije prošle godine imao godinu dana po 3-4 okupljanja sa tom reprezentacijom. I imali smo te neke olimpijske igre mladih. Na letu 23. jula, u 15 selekcija to priča. Da, da. Znači, tu ulogu sam dobio prošle godine, isto, gde su Nenad Krstić i Gliš. To su pioniri, šta? To su pioniri, da. Koji nemaju zvanično takmičenje. Znači, evropsko prvenstvo je prvo je sa 16 godina. Ali oni su mene izabrali da to bude moja generacija. To je zapravo najmlađi uzrast koji se formira tako na nacionalnom nivou. Tako je, da. Tako je. Znači, gde oni igraju organizovanu košarku. I ja sam dobio, da kažemo, starateljstvo nad njima. I strašna odgovornost. Ogromna odgovornost. Posebno u današnje vreme. I posebno što sam dobio generaciju koja je ozbiljna. Ko ti je tu pomagao? Kako skautuješ tu decu? Mislim, kako znaš koga da pozoveš, koga ne? Jel, znači, dobiješ spisak ili... U Savezu... Trenutno, postoje ljudi koji se time bave. Tako je. Znači, u Savezu Nenad Krstić je bio. Ja, on je sada, koliko sam ja pročito, nije više... Nešto neki dan, da. Jeste. Aleksandar Glišić, koji je izuzetno stručan u svom poslu, je bio, da kažemo, neko koji je nadgledao rad sa svim mlađim kategorijama i neko ko je tu decu u suštini pratio konstantno i neko ko bi, znate kako, mi njih pratimo u stvari od 13. godine kada oni imaju te neke RTCE i onda se pišu izveštaji za svu tu decu. Šta bi decu. To bilo, neki zajednički treninzi? Tako je, to su razvojno, neka merenja. Razvojno trenažni centar. Znači da mi 10 dana ili 2 nedlje u toku leta okupimo najtalentovaniju decu iz regiona. I to treneri koji rade s tom decom su ti koji u suštini preporuče tu decu. I ti dođeš i onda ih pogledaš. I onda zaista napraviš neki izveštaj pa ih ispratiš 2 godine do recimo kadetskog uzrasta. Ali to je odlično pitanje. Ja nisam imao uvid u generaciju koju sam dobio. Dok je nisam dobio. E onda sam ja, bez obzira što sam bio, to je na primjer mutina veličina, meni kaže, važi, nemoj danas, idi u Užice, gledaj to dete. Ja odem, pogledam dete. I pa onda gledam polufinalne, završne, finalne turnire i ono što je jako važno što Savez uradio, sad su napravili digitalizaciju u sali i ja na YouTube-u mogu da pogledam utakmicu sve jednog kluba u zemlji. Znači, sve jednog deteta. Ja ne moram uživo već da... Već od tih starostnih kategorija. Već od tih starostnih kategorija. I onda sam ja, ko šta radi, ja radim Vojvodinu, pa radim decu. Jer sam na kraju morao taj neki spisak da napravim
za to neko leto. Ali dobro, imao si mutu da te pokrije, a kad je sve palo na tebe, kako je onda pa ne, evo, evo, sad izgledalo? Je, evo, to je kako sad izgleda, da. Da, ta odluka, to sad, ja sad naširoko, sad, nažalost, ne mogu nikako da skratim, i desi se poziv Pešić. Februar. Prozor svetske kvalifikacije, svetsko prvenstvo protiv Slovačke. Da. Uspešna saradnja, hvala Bogu, gde on meni samo došao i rekao, evo ti pripremi utakmicu. Nas petorica. I onda Oliver Kostić, koji je prvi pomoćni, malo tu sugeriše ovo ono, evo Miloše, pokaži se. E, ja sam se pokazao, da. Nadam se. I ovaj, to i onda, smo dobili, jel? To smo dve, da, dobili. Dobre. Iako smo bili baš osakaćeni. Mm-hmm. E, onda se desio jul. Onda se, nažalost, desio jul, ali nema veze. Znači, već u martu, izvinjam se, u maju, mm-hmm, je bilo oko Vojvode. Uh-huh. Znači, već je bilo razgovora, već se, znači, planiralo, kuvalo, već se kuvalo, da li će biti, šta će biti, i u tom momentu meni Pešić zove i kaže mi, je li istina da, da, će, da postoji šansa da budeš prvi trener? Ja u tom momentu ne znam. Uh-huh. Kažem, postoji. Da. Znao sam, lažem ja. Znači, ali nije bilo izvesno. Postoji, ali ne, da, okay, nije izvesno, jer uh-huh, ja njemu kažem, koč, kako ja sad vama da kažem da ja sada želim da se razvijam kao prvi trener Vojvodine, i prvi trener sam pionirske reprezentacije, a želim, a da vam kažem da ja ako vam to izgovorim, ja ne mogu s vama više da budem. Mm. Kako ja jednom Svetislavu Pešiću da dođem i kažem e neću, ili ne mogu, prosto. A meni, da, meni san ostvaren što sam sa njim, ide o evropsko prvenstvo koje je bilo iza nas, idu pripreme za evropsko prvenstvo, ide sve. Kako ja sad njemu, kako ja njemu da izgovorim to? I de, kako si izgovorio? To je ono, to je njegova veličina. Uh-huh. Da je on izgovorio to pre mene. Uh-huh. Da je on došao i rekao, vidi, ali ti ako budeš bio to, to i to, pa ti nećeš moći sam. I ja onako, sa ogromnim strahom poštovanja, hvala. Onako rekao, coach, ja to vama hoću da kažem iz dva meseca. Uh-huh. I on meni kaže, dobro, ali kaže, on nije samo Vojvodina, već gubiš i pionirsku reprezentaciju sledeće leto, jer će ti se poklapati evropsko prvenstvo sa klincima, uh-huh, i svetsko, ako Bog da, se plasiramo seniorima. Da. I sad ti vidi o čemu on razmišlja. On razmišlja o meni. On sad razmišlja, uh-huh, o stvarima koje se dešavaju meni. Da ja nisam, to su sve stvari koje ja njemu želim da kažem, a ne smem. A dobro, što sigurno znači da ti nije zatvorio vrata. Ma, mi smo, no, i dan danas u kontaktu. Evo, sledeće nedelje idemo da se, mm-hmm, vidimo. Znači, saradnja sa njim je, on i Klipa, to je meni za ceo život. Ja sam, mm-hmm, njihov dužnik. Znači, mene je Saša stvarno Danilović iskopao negde i dao šansu. I to je osoba isto kojoj sam zauvek zahvalan. Mm-hmm. Ali saradnja sa ove dve osobe su nešto, nešto ljudsko. De onda ja sedim s Pešićem, meni kaže, dobro, ajde Miloš, samo ti meni javi vreme, nemoj ništa se brineš, da ja znam, a ja bih te molio šta god da bude, da ovo leto, jul odradiš sam. Uh-huh. I onda sam ja 10. 15. juna završio s Vojvodinom, 19. juna otišao sa A selekcijom, završio 5. jula, 6. jula otišao sa svojim U15, završio 31. jula i 1. augusta krenuo priprema s Vojvodinom. I onda svi kažu, leto. A meni, a bić. Ali dobro, nije život jedno leto. Ali ja sam imao iskustvo o kojem sam sanjao. Tako je. Ja sam to želeo. Ja sam želeo sve to što se meni dešava. I uz takve ljude meni se to sve i ostvari. A ja se iskreno nadam da je samo početak. Tako da, eto, što se tiče Pešića, mm-hmm, znači ja sam sa njim se konsultovao vezano za Vojvodinu. Ajde, kad već pričamo o Pešiću i o A selekciji, ti si bio deo toga i neko ko iznutra može da komentariše neke stvari. Moramo se dotaknemo i tog nesrećnog evropskog prvenstva. Da li je to loš dan? Mislim, eto, ljudi koji su stvarno ono košarkaški laici, čak i u odnosu na mene koji sam laik, komentarišu, ono, dozvole sebi kafanske priče kako je Pešić izlapeo, kako, ne znam, je zaboravio igrača na klupi zadnjih pet minuta ove posljednje četvrtine i tako dalje. Negde prosto mislim da je sramota na takav način se prema njemu ophoditi i odnositi, ali me zanima šta ti vidiš kao uzroke neuspeha u celoj toj priči. Da li je to jedan loš dan ili je nešto trebalo drugačije uraditi? To smo mi. Znači, ovo svi, da, ti komentari, to smo mi Srbi. Znači, to smo mi. Znači, isto kad je bilo za Teodosića, bilo svega, pa onda smo posle toga vezali, da, koliko pobjeda, pa smo dizali u nebesa i odmah posle prvog poraza, odmah opet ide drlje kamenje. To smo mi, jednostavno, majstori smo u tome, mm-hmm, nekoga da uzdignemo, da ga napravimo božanstvom i posle toga da ga
tretiramo kao... Ajde, da kažemo škart. Ne znam ni kako da se izrazi. Ono što ljudi ne razumeju je da mi jednostavno, mi stvarno, ja stvarno mislim da mi više nismo košarkaška velesila. Uh-huh. I mislim da svako ko radi u... Da li smo sa zemlje košarke prešli na zemlju basketa ili... Pa definitivno da, zato što taj sport nije toliko globalizovan svuda. Iako su Buluti naši šampioni stvarno kao pioniri u tom sportu fantastični. Ali ono što je problem je mi nismo više ono što smo bili. Baza se smanjila i kad se sa bazom sve se smanjuje. I suština priče je da smo mi sad imali izuzetno kvalitetnu reprezentaciju. Posle, i sad, to je sad kontradiktor. Tako je. Znači, mi smo imali izuzetno... Uzao si mi pitanje, upravo sam to htio se nadovežem. Mi smo imali izuzetno kvalitetnu reprezentaciju. I sa smanjenom bazom i sve ti kad pogledaš imena, mi smo to morali da dobijemo. Tako je. Da. Da. I to ste vi apsolutno u pravu. I mi smo želeli to da dobijemo. Da. I uradili smo sve da to dobijemo. Mislim, ja sad pričam kao mi. Se osjećam kao deo tog stručnog štaba. I bio si deo tog stručnog štaba, do neposredno do tog momenta. Ja nisam išao na evropsko prvenstvo, ali ja, kad se ta utakmica završila, ja sam seo i osjećao se kao da mi je neko umro. Jasno. Jer smo svi... Ljudi koji su manje uložili sebe u to su isto tako osjećali, veruj mi. Mi smo izgledali dobro. To ono što je najvažnije. Mi smo izgledali dobro. I desilo se tih 10 minuta. Da. Nije to ni 10 minuta. I desilo se jednostavno, ja sam se bojao Italije, mislim da svako ko se razume u košarku se bojao Italije zbog te specifične igre koje oni gaje i gde kad igraš na jednu loptu, posebno iz pozicije prvog u grupi i četvrtog u grupi i psihologije i svega, da, na kraju taj scenarij o kojeg smo se pribojavali. U principu znao si da ih nećemo dobiti 20 razlike, ili ćemo se provući pa osvojiti posle, ili će nam tu biti znao kraj. Si, znači... Znao si, da, ali to danas može stvarno da se desi svakome. Mm. Znači, i pogledate prvenstvo, evo vama je Španija sa jednom, pa to nije ni podmlađena reprezentacija. Znači, to je... Kažu ljudi B team, ajde mislim. Recimo da. B team je sa nekom alternativnom meča po odbranom dobila sve redom. I kako je išla, rasla. Sad, mnogi komentari su. Ja kad čujem tako neke stvari, ja moram da branim. Jer ja želim da branim. Zato što sam ja sarađivao sa čovekom koji 24 sata, bez obzira koliko on godina ima, je u košarci. Koji ima svoju torbu, ima svoje papire, ima svoje bojice. On stalno nešto crta. On stalno nešto gleda. On stalno pita. Miloše, dođi, šta misliš ovo? Olivere, dođi. Dobro, aha, dobro. On se stalno bavi svojim poslom. Što danas nije baš tako često. Danas se imate veliki broj prvih trenera koji se ponašaju kao menadžeri u fudbalu. Neko drugi im radi trenažni proces, oni dolaze i pojavljuju se na utakmicama. I to nije mali broj. I to sve više i više ide ka tome. I ja kad vidim trenere tako u kojima pomoćnici iza, kad gledam stručni štab, kojima pomoćnici iza su izuzetno aktivni, ustaju, zovu, prozivaju. Znaš to je uglavnom, znam da, a to nije nekad loše. Evo, imate određene ekipe koje osvajaju Evrolige tako. Jednostavno, to je dobitna kombinacija kod nekoga. Razvijaš trenera, razvijaš igrače, a ti kao neko ko je glavni, imaš dovoljno šmeka da prepoznaš, da daš malu slobodu prvom pomoćnom, drugom pomoćnom, vamo, tamo. A to možda bio tvoj status i odnos sa Mutom? Pa između... Da možemo pričamo, da povučemo neku paralelu, da je on bio taj šmeker koji je znao da se skloni u stranu kad je trebalo tebi dati prostor. Mislim da se skloni u stranu. Da me pusti, ja ustanem, on šmekerski sedne, ja pokažem šta oni igraju, scouting smo odradili, sednem, igrači primi informaciju, on ustane. Da, šmeker, apsolutno. Znači, znao je, mudar je, iskusan je, zna tačno kad šta kako. Ali Pešić je neko ko bez obzira što svi isto rade puno, daje primjer koliko puno on zahteva od tebe sve. To ti radiš konstantno. Ti si konstantno u video analizima. Ti snimaš treninga, radiš analize treninga. Znači, on traži od tebe sve, ali on ti daje primjer. Isto. Tako da, a to što se tiče Jokićevog, pošto uglavnom pričaju kao da ga je zaboravio na klupi, ja apsolutno ne mislim da je to tako. Koliko se ne vram, Jokić igrao 29 minuta. U modernu... Kažu ljudi, možda je mogu da igra 40... kad možda igra 45 od 48, znaš ono... Ali u kom ritmu? U kom ritmu, sa kojim zahtjevima on u NBA-u igra te minute? Jedno je playoff. Jedno je playoff u NBA-u, a drugo je ova komercijala u toku godine. Jasno. Znači, egzibicija i to.
Znači, Jokić je izneo pet utakmica u grupi u velikoj minutaži. Mm. I u određenom momentu selektorova procena je bila da će mu možda faliti malo svežine da bi bio učinkovitiji kasnije. To je njegova procena. Da smo pobedili, niko o tome ne bi pričao. Pošto smo izgubili, mi ćemo uvek da nađemo nešto što nije valjalo. I stalno se sve to vrti u krug. A niko ne zna možda probleme koje smo mi imali i sa povredama, i sa ovim, i sa onim. O kojima se ne priča. To si dobro rekao. Sve se zaboravi kad se provuče, kraj, makar i kroz iglene uši, da je bilo kraj, pola koša. I na kraju, znači, Muta je stalno govorio, ovako dođe u slučajnicu i kaže da dobijemo pola koša. I šapne. Da. I mi da dobijemo pola koša. Svi smo najsrećniji na svetu. Da. I stalno viče, ono naše pola koša. I koliko čovjek u stvari na jedan duhovit način predstavi najvažnije. Hoćemo imaš dobiti, rezultat, imaš sve. Hoćemo dobiti ovaj sledeći prozor pola koša. Šta misliš? Da će Bog. Mislim da će biti izuzetno teško. Nekako i ovaj znaš neuspeh, mislim, jeste za Srbiju, ne može da niko relativizuje da kaže da nije neuspeh ispadanje od osmine finala Evropskog prvenstva, bi se zaboravilo ako bi postojao neki kontinuitet da mi odemo na sledeće veliko takmičenje, znaš. Ako nas nema na svetskom, ako nas nema na svetskom, ceo olimpijski ciklus je doveden u pitanje. I to je stvarno tako. Bez onda obzira, možeš da igraš neke kvalifikacije ako ti država kupi da budeš domaćin, pa da ne daj Bože opet izgubiš. Daleko je wild card. Daleko je to. Znači, ja mislim da vi ono što ja znam, da. Svetislav Pešić je došao da izvija zlat. I on sve radi u svojoj moći da izvija zlat na olimpijskim. Da. I to nije priča. Njemu fali samo to. Njemu kao njemu. I on je došao da uzme. I mi imamo još dve godine do toga. I ja se nadam da ćemo mi već sada se kvalifikovati na svetsko prvenstvo. Tamo napraviti nešto i samim time otići na olimpijske igre i tamo zaokružiti to nešto što bi, mislim, ovoj zemlji značilo jako. Bolje, svakako mnogo bolje stojiš od mene u poznavanju tih prilika. Zanima me tvoje mišljenje vrlo konkretno koliko su naši protivnici u ovom narednom prozoru osakaćeni u odnosu na nas sa tim neigranjem evroligaških igrača. Ko misliš da ima dublji roster i kakve su nam tu šanse? Vi vidite ovako, Turska pušta svoje evroligaške igrače da igraju za njih. To je, oni su apsolutno svesni da oni bez tih evroligaških igrača nemaju reprezentaciju. Oni puštaju svog Larkina. Jel poznaješ možda prilike, jel se šuška nešto, da li će Zvezda i Partizan da puste, da neće? E, to je sada. To je sada ovako, ja iskreno da vam kažem, ne znam, znači ja bi sad šta god bi rekao, rekao bi na pamet, ali mislim da će biti do sada najveći izazov napraviti. Sve mi miriši na to da ćemo morati sa C reprezentacijom da igramo odlučujuće utakmice. I to ne naivne odlučujuće utakmice. Meš kao Velika Britanija, nema ni jednog igrača koji će faliti. Tako je. A sistem te njihove košarke, to ćete vidjeti kad budete gledali, to je run and gun na jednom nivou polu divljine. Samo prangijanje. Znači, sam bio svedok kad smo mi sa 0-1 generacijom dobili u prvoj utakmici Nemce na Evropskom prvenstvu u Volos, koji su bili favoriti. I igramo i treće kolo dobijemo Turke, koji su bili srebrni. Šengun je tada igrao za 0-1 generaciju. I u drugom kolu izgubimo od Velike Britanije. Oni su imali 115 poseda za 40 minuta. To je bio tenis, to je bilo košarka. I, znači, nama za tu utakmicu trebaju rutineri, igrači koji imaju i rating i rutinu i iskustvo kako nekog takvog ko ume da kažemo žargonsko poludi. Da. I ja ne znam, znači, vidjet ćemo sad stvarno, nemam informacije vezano za kakav će naš roster biti, ali imam neki osjećaj da će stvarno da bude najveći izazov do sada. A suština priče, mi smo znali da posle jula, u preostalih šest utakmica, nama treba pet pobjeda da bi bili sigurni. Znači, mi smo protiv Grčke i Turske uzeli dve. I sad imamo još četiri. Imamo pravo, eventualno, da izgubimo u Grčkoj. Eventualno. Da. I to ako nam se poklopi ostalo, jel? Tako je. I u suštini, ovaj prozor sad, gde su, da kažemo, ne toliko zvučni protivnici, ima da Turska jeste zvučna, ali je kući. Ali ti zavisi, ti nisi sa svojom reprezentacijom. Ti nisi sa, ja sam se stalno pitao kad smo mi radili sve i kad smo igrali Belgiju i Letoniju, koja je ta razlika između lupam, ajde sad, Lupiću, Marinkovića recimo i Gudurića.
Jer dok ne staneš na teren protiv, znaš, šta to Jokić ima, mi se to sve vidimo na televiziji, ali on dok na teren ne dođe na treningu, i onda ti shvatiš u suštini da je to jedna, ne mislim Gudović, Marinković, već taj nivo naše reprezentacije je jedna ogromna razlika u kvalitetu, odnosno reprezentaciju koju je igrala Prozor. Da. Ogromna razlika. I to dok ne vidiš na terenu, znaš, ti misliš, a dobro, može i ovaj je levoruk, može, ne može, drugačije, viši je nivo. I meni je zato krivo. Mi smo bili, nama je bilo jako drago što je Grčka i Turska su bile u ovom rasporedu, u ovoj Prozori smo znali da ćemo igrati s najjačom reprezentacijom. Da. I mislim da smo tamo u Tursku ono prvo poluvreme odradili textbook defanzivno kako reprezentacija Srbije može i treba da izgleda u odbrani. Na primjer. I to treba bude neka vodilja. Ali za tu odbranu je neophodan taj size. Neophodna je taj atleticizam, neophodna je taj kvalitet. Nije isto da li sa strane pomoći dolazi bek od 2 metra i dolazi bek od 1,90 m. Potpuno menja se. Eto, pomenuo si textbook igre u odbrani reprezentacije, što mi meni opet otvara neko naredno pitanje, a to je uopšte neka tvoja filozofija košarke i koji bi ti bili, ajde, glupo je ono da pričamo ljudi u 30. godinama o idolima, ne mislim bukvalno, ali neki košarkaški uzori, sem onih koje si već naveo u trenerskom smislu i uopšte kakvu filozofiju košarke ti preferiraš, da li je to na primljeni koš manje ili na dati koš više i da li se uopšte takva podela tako plastično može napraviti? Pa u suštini može donekle. U današnjoj košarci dođete, gledate Srbija, Grčka i bude rezultat 194, koliko je bilo. Tako je. Ne znam, ali nešto, da. Nešto je uglavnom bilo, veliki plus, tako je. Bio produžetak, gledate evropsko prvenstvo, to su ogromni plusevi poena. I onda sad kao ne igra se više odbrana. Igra se odbrana, ali se košarka promenila. Znači, košarka se promenila iz korena. To su Golden State Warriors i krenuli i onda su svi ostali, hvala Bogu, prihvatili. Ono što, što je dobro u tome je što je to sada gledljivije. Znači, i mi volimo kad pada puno poena. A trenerski, ja lično volim da se igra čvrsto. Jer ja verujem da rezultat donosi čvrsta odbrana. Čvrsta odbrana, da samopouzdanje ide iz odbrane, da sve ide iz odbrane, da tranzicija, da ono svi pričaju za Dene Radonjića kao strong defense, transition offense. A stvarno je tako. Da. I ti ako imaš to, imaćeš 70% svega. Sve ovo kasnije su detalji i sitnice koje su, da kažemo, na neki uticaj na igru manje. E sad. Da. Košarka je sada nauka. Da li ovaj ugao bloka, onaj ugao bloka. Ono što je najvažnije, i opet se vraćamo na selekciju igrača. Znači, ako tvoja selekcija igrača može da igra brzu košarku na velik broj poena, ti kao trener igraš tu košarku. Ne znam. Probaš da selektiraš ono nešto što ti voliš da igraš. Da. Ali, ako nemaš para, ti selektiraš ono što ti je dostupno. I onda, otprilike, mislim, trebao bi već da znaš šta možeš da igraš sa tom ekipom. Ja volim... Šta Vojvodina može da igra ove sezone? To je sada. Vojvodina igra, igra dobru košarku. Vojvodina igra izuzetno dobru košarku. Fali individualni kvalitet. Vidio sam, eto, u pripremi emisije ta dva poraza su bila relativno tesna, po 6 razlike. To su dve najbolje ekipe u ligi. Zlatibor i Metalac i to obe u gostima. Obe u gostima, dve najbolje ekipe u ligi, ubedljivo, ekipe sa najboljim sajzom. Koje će doći u Novi Sad na kraju krajeva. Na kraju će oni svi nama lepo da dođu sa tih 6 razlike da brane i nikad se prvenstvo u tim utakmicama nije odlučivalo. To je neko moje lično iskustvo, nego u tim nekim manjim utakmicama. Zlatibor je sad, na primjer, kod kuće izgubio Dinamika pre neki dan. A Vojvodina je za sad odbranila domaći teren, jel bili su Pazar i Sloga i dobri smo Vršac na strani. I Vršac na strani i sad dolazi Zdravlje, isto je jedan ono stari košarkaški centar, ono ko pamti. Dolazi Zdravlje u petak. Vojvodina je sada na početku postavljanja modela te neke košarke. Mi igramo, probamo da igramo sa velikim brojem igrača u rotaciji, da želimo da imamo ogromnu energetsku potrošnju, igramo brzo, igramo moderno, ali gledamo stvarno defanzivno da budemo u vrhu. Ove godine nema, što kažu žargonski, igrača na poziciji stranca. Nema igrača na poziciji stranca, neće ga ni biti ove godine, a iskreno da vam kažem, ako taj stranac nije baš fantastičan igrač i razlik. Fantastična osoba, mislim da bih uvek izabrao domaćeg igrača. Koji osjeća, koji razume, jer su stranci su specifični.
Znači, prošle godine ekipe, mlada ekipa. Pa imamo svega. Uh-huh. Mislim da smo negde na sredini. Znači imamo svega, na sredini smo, kažem, imali smo limit budžeta i onda nismo da. Mogli baš da pravimo ono što smo hteli. Nego što je moralo. Znači napravili smo ekipu, odmah smo u junu 7 igrača doveli i onda kad se tržište otvorili smo stali, jer mi na tržištu nismo mogli da pariramo nikome. Uh-huh. I onda smo na kraju opet završili par igrača koji su ostali slobodni i to je to. Mi sad s tim igračima od 1. avgusta radimo, oni rastu, im postoje limiti, postoje psihološke barijere. Znači nama treba jedna takva koju smo izgubili na strani da dobije. Da dobije. Uh-huh. I onda će ova ekipa da pokaže koliko može, ali mislim da... Tvrdim da najbolje radimo u ligi. Ne samo u ligi, i u ligama iznad, znači... Vidim, i poseta se vratila, čak i povratak, koliko vidim, organizovanog navijanja, što nije bilo godinama na košarci u Novom Sadu. Godinama da. Nije to bilo. Da ne kažem, znači, decenijama, malo firma, te nema. Firma je da. Prepoznala emociju, oni su prepoznali vojvodinaštvo koje je u slačionici, kojeg isto nije bilo godinama, i oni su bukvalno došli na emociju. U ključnom momentu. Znači, kada smo igrali treću utakmicu u 6 dana protiv Sloge iz Kraljeva kući, gde smo imali par povređenih igrača, i iskreno da vam kažem, mi smo na njih dobili taj meč. Mi smo u tom meču u kojem generalno su ti procenti šuta užasni. Užasni. Na energiju. Užasni. Mm-hmm. Imali 49 skokova. Na energiju, na pesmu sa tribina, pa su onda proslavili, pa su pevali igrači s navijačima. To je nešto što Novi Sad nije imao dugo, a bez toga klub vredi onoliko koliko navijača ima i... Uvek bilo. Uvek bilo. Negde za sam kraj prosto nameće se logično kao za okruživanje ove, stvarno meni bar jako interesantne priče, ove i tvoje neke lične ambicije za budućnost, da li ih vezuješ na, ajde da kažem, kratki, srednji i duži rok, svakako kratki za Vojvodinu, ali da li negde u budućnosti želiš da se ponovo ostvariš u tom reprezentativnom smislu i neki inostrani angažman, u kojoj ligi bi voleo sebe da vidiš kao trenera, eto, taj neki deo priče nam fali. Je dugo... Ne stižem da razmišljam o tim stvarima. Uh-huh. Stvarno idem korak po korak. Nije floskula. Moje ambicije su najviše moguće. I posle svega ovoga što sam prošao, što sam doživeo s ljudima koji su najvećeg mogućeg pedigreja kao treneri, mislim da znam da mogu. Znam da mogu da dohvatim najviše moguće. Znači i Evroligu i reprezentaciju. I ajde da kažemo da je neki moj cilj da radim u Evroligi. Mhm. Uh-huh. Kao evroligaški trener i jednog dana da vodim seniorsku reprezentaciju Srbije, ali ne samo da vodim. Ja bih voleo gde god budem da ostavim neki trag. Da ostavim trag kao trener i kao čovek. Kao trener da sam dotakao neke igrače, da sam pomogao nekim igračima da svoje neke ciljeve ostvare. A za klub voleo bih da osvojimo nešto. Znači ovo je sve super, znači Vojvodina traje 70 nešto godina. Ja bih voleo da mi nešto osvojimo. Znači, ako je to KLS, neka bude KLS. Neka bude u regularnom delu da smo mi prvi. Nije to mala ambicija. Naravno. ABA 2, ne znam. Ja bih voleo da mi nešto... Pa nek se ispadne od borca. Ja bih voleo da mi uzmemo trofej, da mi uzmemo titulu neku i da će na tom trofeju negde jednog dana da piše da smo mi negde sa Vojvodinom osvojili to nešto i tako u svakom narednom klubu u kom bih radio. Jednostavno, volim da pobeđujem. Nikada u životu nisam i neću uzeti nijednu utakmicu zdravo za gotovo. Svaki poraz boli. I činjenica je ta, znači, voleo bi stvarno da budem trener koji je osvojio trofeje. Gde god da je radio. A ono što je neki šlag na tortu, sad ja ne znam, stvarno nisam razmišljao o tome, ali evo sada kada razmišljamo, što da ne taj neki balkon skupština kad se vratimo s reprezentacijom, pa podignemo neki tamo trofej, neki ljudi naši nas dočekaju da usrećimo naš narod u sportu za koji ja mislim da nam je u genima najviše od svih ostalih sportova. Pa eto, neka bude da sa takvim željama i završimo, a mislim da sa takvim pristupom takvi rezultati moraju da dođu. Da će Bog. Hvala puno još jednom na ovom razgovoru, bilo mi je stvarno zadovoljstvo i puno sreće u daljem radu. Hvala puno i tebi i ja sam isto uživao.